govor tela. Stvar koja često onako, bukvalno samo nam prođe kroz glavu, aha, to je govor tela, to je neka gestikulacija. Međutim, govor tela je često mnogo bitniji od toga šta kažete. Pričao sam u videu u muvanju devojaka, koliko je bitno ne šta ti pričaš, nego na koji način to pričaš. Postoji mnogo ljudi koji imaju slovne greške, neke govorne mane, ali način na koji to pričaju ti bukvalno ili uteruje strah u kosti ili te tera na smeh. Iz kojeg razloga? Ne zato što oni pričaju iste reči, ali na drugi način. I na drugi način govore svojim telom. Mnogo je bitno da kad pričaš, da gledaš neku osobu, a da kažeš u oči, na taj način praviš neki bond s njom. Posebno ako je neka devojka. Budi se ta neka seksualna energija, posebno ako gledaš devojku u oči. Tako da mnogo je bitno da ako si s nekom devojkom napolju, što više juri njene oči. Nemoj da zuriš preterano, naravno, treba postoji neka granica, ali gledaj u njene oči, na taj način će stvoriti tenziju između vas dvoje. I ako se ti njoj sviđaš, ona će nastaviti držati tu tenziju između vas dvoje i ti će da eskaliraš u neki dodir, kasnije možda poljubac. Međutim, ako se ne sviđaš toj devojci, ona će da izbjegava pogled. To je mnogo dobar, ajde, ogledalo, da li se ti sviđaš nekoj devojci ili ne, taj pogled. Tako da, ako zaista smatraš da neka devojka može te voli ili ne, instaliraj malo taj pogled. Jer pogled je mnogo, mnogo bitna stvar. Jedna od, ajde kažeš, tog body language-a. Kada pričaš, nemoj da se ovako savijaš preterano, već slobodno budi otvoren, budi staložen, budi miran, imaj otvorene ruke. Na taj način bukvalno pokazuješ ljudima da nisi uplašen ni na koji način, već si smiren, staložen i uživaš u poziciju u kojoj jesi. Nikada se ne plaši da se namještaš, da se pomeraš, da ideš. Na taj način pokazuješ da si nenormalno samouveren. Jer ti bukvalno namještaš sebi okruženje kako tebi odgovara. Nemoj da pitaš za, bukvalno da kažeš, za dopuštenje ako to nije neophodno, u nekoj situaciji ako to ni baš nije neophodno, već slobodno radi stvari na svoju ruku. Na taj način ćeš mnogo ljudima dati do znanja da si samouveren i taj neki govor tela koji imaš će im mnogo dati sigurnosti u tebe. Tako da, ako ideš nekom devojkom, nije govor tela samo govor rukama, nogama, glavom, već i očima, tonalitet je jako bitan. Dublji glas je uvijek devojkama onako interesantniji nego neki piskav glas koji muškarac ima, tako da vežba bi na glas, imaš i za to vežbe. Pauza za vodu. I da, ako nemaš dovoljno strpljenja da pogledaš ovaj video dok imam pauzu za vodu, molim ti izađi iz njega, jer ne želim ljudima da dajem bukvalno kvalitetne i dobre savete ljudima koji nisu spremni da sačekaju par sekundi pauze za vodu. Asistent, molim te, donesi mi vodu. Tako da dok moj asistent ide meni donese vodu i dok edituje video pored, ja ću vam bukvalno reći jedan fun fact. Da li ste znali da bukvalno možete, ali bukvalno da radite sklek jednom rukom? Znam, malo ljudi je to znalo, ali da, možete raditi sklekovi jednom rukom. Ovo vam pričam samo kako bi vam održao malo pažnju, to ne pričam svim mojim gledalcima, već ljudima koji imaju sjebanu pažnju. Ako imaš sjebanu pažnju, poradi na tome da se koncentriš na jedan video. Gledaš moj video, gledaš neki kvalitetan video nalik ovom. Sve baci, znači ništa ne radiš, samo gledaš video. Sediš i gledaš, to je najbitnija moguća stvar. Tako da, dok mi asistent donosi vodu, asistent, hvala. Pauza za vodu sad. Dakle. Kvrđo, koja je tema beše bila? Tema je koliko je govor tela bitniji od izgovorenih reči. Da. Znači da se vratimo na samu temu. Govor tela je ključan iz razloga što ti bukvalno kad govoriš telom, ljudi će uvijek pre da vide govor tela nego šta govoriš iz svojih usta. Iz kojeg razloga? Kad hodaš, ljudi već na osnovu tvog govora tela, tvog izgleda, tvog oblačenja procenjuju kakva si ti osoba, ko si ti i šta si ti. Zato je jako, jako bitno da se kvalitetno dobro oblačiš. Jako je bitno da hodaš uspravno, da budeš dobro izgrađen, to je sve neki govor indirektni tela, ali mnogo je bitno da ne budeš zatvoren, da ne zatvaraš ruke, da hodaš uspravno, ali ne samo da hodaš uspravno, već bukvalno ono, ramena izvučena, ruke ovako, hodaš i kad pričaš sa ljudima, gledaš ih u oči. To je mnogo, mnogo bitno. Ako želiš naravno da izazoveš neku sukob, neku eskalaciju, izbjegavaj pogled direktno u oči. Naprimjer, ako imaš neku eskalaciju, gledaš neku drugu muškarcu u oči, gledaj da je, ako vidiš baš da je neki sukob, vidiš da je baš neki ludak, gledaj da gledaš pogled levo ili desno. Na taj način nećeš ispasti manje dominantan
ili uzmi na primjer levo ili desno, pogledaj na primjer kako uzimaš telefon. Nikad ne gledaj dole, jer to pokazuje bukvalno da mu se, ajde da kažeš, neki način indirektno poklanjaš da je on iznad tebe. Tako da ne gledaj nikad dole, levo ili desno, gledaj da eskiviraš aj tu tenziju koju imaš. Govor tela je mnogo bitna stvar, ima milion stvari, na primjer. Ako ovo uradiš, na primjer ovo, nekako gledaš, ako uradiš ovaj namršteni pogled, to često može da izrazi, ajde da kažeš, ljudima neki bes. Ako si nekad vidio, na primjer, Vuka ili neku životinju da ovo uradi, na primjer, ne, ovo, izaziva ti bukvalno neko besnilo kod ljudi. Na primjer, ako ja sad nisam besan, na primjer, kad bi te ovako gledao ovo uradio, ti bi stekao neki možda pogrešan utisak o meni, da sam ja možda besan ili ljut na tebe. Ima tu milion nekih sitnica i stvari koje možeš ono da radiš, taj pogled je jako bitan, govor rukama je jako bitan, nikad nešto ne prekrštaj noge, uvek hodaj uspravno, to su sve neke sitnice govora tela, a govor tela je mnogo bitniji nekad od pravog ovakvog govora, ako ne slušaš audio video, tebi koji gledaš ovaj video, mnogo je bitan govor mog tijela, ti viš da sam ja otvoren. Ramena su mi pozadi, ispršen sam, gledam pravu kameru tebe koji pričaš, koncentrisan sam, pričam dovoljno glasno. Ne pričam ovako, ali ne pričam ni ovako, pričam dovoljno glasno da bi me ti razumio i čuo. Tako da mnogo je bitno da imaš taj tonalitet, da hodaš uspravno i sve te neke sitnice govora tijela koje možda imaš. Ako imaš problema sa ovim, javi mi se na moj Instagram ili na moj email za savjeti i konsultacije koje dajem ljudima. I ako pak želiš da postaneš još bolja verzija sebe, uđi na naš Discord server, prvi link u opisu ovog videa.